Ne propustite u našem jutarnjem programu. Na Svetski dan bez duvana, 31. maja, pričamo o zdravstvenim i drugim rizicima koji se povezuju sa pušenjem. Kako izgledaju svadbe posle pandemije i zašto su sve češće na otvorenom. Kako čuveno ponedeljak je, jutro započinju Subotičani, a kako Novosađani. Dobro jutro, Vojvodino. Sutra od 6.30 na RTV-u 1.